E, napravili smo kakvi ste vi izgledali, nisam znao da će biti Milan tu. Ti da si žensko i ja mislim i ti da si žensko, kakvi biste. Evo vidio. Sada će, pa nisi znao da će Milan biti tu. Pa nisam znao, pazi, znao da li doći se sa aerodroma. Da. To je potpuno okej, ovo je mi se uživ. Promili, ajde da vidimo to. To. I imamo jedan tekstonski, treba mi mikrofon da pe. Vidi, ovo je, majke mi mile, jako čudna fotografija. Malo me plaši, malo mi je i simpa. Ti si generalno znači realno 60% žensko. Leva, leva je. Da. Šta radiš za vikend, posle koncerta? Nije loš, mislim, ne znaš šta ti kažem za ovo. Šta da mi kažeš? Ovo je ti u starosti. Da, ona je malo prebolja. Ne, ti kao ženska, ti u starosti i ti kao klinac. Dobre. Da. I, ajde da imamo za Vuksu. Opa! Znao sam da ću da izgledam dobro kao žena. Kako si znao? Pa, eto tako. To je takav ti bio osjećaj? Nije teško. Dobro, ne, dobro. Majke, u stvari ti samo treba obriješ brkove. Ovo je jako. Ovo je, vidi se da živi u Rusiji. Da, da, ovo je baš Rusija. Vidi se da živi u Rusiji. From Russia with love. I još... Ko dete Meksikanac neki, šta je? Da, to će tvoj sina bude jednog dana. Budeš imao, da. Moguće. Moj brat je oženio Meksikanku, ja imam malog bratanca, polu Meksikanca. Stvarno? Da. Lepo. Bratanca Meksikanca. Bratanca Meksikanca.